И посмотрели и душа новый, добродошли новый эпизод Лазерного. О, эпизод и... Идем в бункер Альфа Вальда. Yes, Мари. Пойдем, мать. Гуанце, гуанце. О, ну. Hello. Where are you going? Мало затворен, та й усрежитель еотика. Тигуанце. Jel i opet ovaj medžad jebote? Jel me zajebavaš? Ovo mi je treći put da mi se pojavi ova na likuša s medžedom. Što ima bol. Ajde. Jel zaboravio na ovo? Bravo. A jeste, to je to. Da, to je to. Da. Hoćemo, opet ćemo se sresti. Moram opet ovo da lutam. Jel opet ovo jeste? Ajde, što mi daješ isti loot govnajno? Daj mi, ljudi, daj mi ovo isti loot. Bukvalno, svaki put. I za kućit će. Dosadno mi je tražiti attachmente. Ja zovem na engleskom ovaj sekiru na englesko so na engleskom zovem headshot. Inače bit će mala epizoda nekih 3 nekih 10-20. Ne. Mobile turu nu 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 nu. No. Neću karaktera. Inače danas ćemo raditi heist. Pa možda radim ovaj robbery. Pošto sam gledao ove engles strane youtubere kako igraju. Space.
go, go, go! Idemo, bre. Idem ja na assault. Druže. Idem da ih pucam kalašem. Sa supresorom. Pa ćemo sljedeću misiju, ćemo stealth. Ali slike su cool. Go, go, go! Ja volim tako da govorim šta. Znači, morat ću zbog vas da uključim ovaj instant walk. Pošto ću malo da čitam, ajde, zbog vas, da ne bude dosadna epizoda. Ma neću ja stići PUBG. Ajde, šutra ću PUBG snimat. Idemo na Battle Royale. Navikao sam na ovaj... Ode njemu helmet. Neću da mu uzima armor. I ovo sam inače radio. A imam jedno mjesto gdje sam sačuvao jedan kevilar armor. Jedan kevilar. Idemo još jednom. Ja znači nisam znao da ću ovoliko morat first aid-ova. Da, kad ne umijem čuvat. I bolje da sam... Moja
čest kevilar čitav. Hoće mi da preći zaštitu, pa nema veze, ajde. Ima svat sranje. Tamo čuvam svoj kevilar. I da sam pare dalo. A majko. Inače, malo mi je pukao ova obođen. Nije bilo čitavo. I morat ću još jednu, treba će mi još hila, okej, to mi se, to mi se. Maska. I ovo ću da ponesem. Nikad ne koristim ovaj hak. Al moram sad. Zbog epizode, znači samo zbog epizoda ovo radim. I nemam motor. Sad će taj event da mi se pojavi čim sam uradio.
Ajde da ne radim tu tupavu misiju. Biće treba dvije bombe. Jel opet ovo? Ajde! Govnaru jedan. Kako da izaberem, brate? Kako da loadujem to smeće? Tupavi roberi. Zna li neko stvarno?
Ono, ako još uvijek stoji tamo, ja ću da se ubijem. Da, bio sam sezone neke tamo, druge, kidnapping. Zvijem samo da pođem za šekir. E, druže. Okay.
treba mi dupe. U majko. On se tamo bije s ovim. Okay. On je otišao s nama. Thank you.
Okej, to je dosta. Idem da napravim generator, dva generatora pa se vidimo. Evo napravio sam, došao sam ođen. Idem da se kupam. Dobro, imao sam 9 od 18. To treba znači. Aaaa, jel me sreš? To ću da napravim treći put. Inače, sa farma nisam još pokupio M-ku, nisam nešto napravio jer nisam uopšte išao ni na... Uopšte nisam išao na farm. Nikad. Jer mi je glupo ić! E, nisam napravio ni most. Jer mi je glupo ić tamo. Ali ću sada napravio. Druže. Thank you.
10 minuta. Što vidite. Idem kad skupim. Okej, napravio sam most. Cool.
Da ja zaobiđem malo njih. Da me oni ne koknu. Budalo! Ljubio me. Jednim hitom. Što me sramota. Znači ono, one shot kill, druže. Za malo da sam uzeo kutiju, ali nema veze. We are in slums. That's what you get. Naboli me dupe za to. Run to the run. Yeah, bye.
Pěský Rus, já jsem Rus, volím vodku. Natrili. Okay, thank you, bitch. Lasagna, bitch. Lasagna, bitch. Lasagna, bitch. Hello, hello, hello. Toto bylo z ovou epizodu, ako ste užívali, ostavite like, share i sub, a my sa vidíme v sledečej epizóde. Pozdrav!